da li si spreman za večeras? Hoćemo Mariju Šerifoviću suzama da pratimo kući ili... U kamere, gledajte u kamere samo. Nemam te ambicije, meni je da zabavim ljude daleko od toga da Mariju suzama pratimo. Da li ti je problem da pevaš na kiši? Pokušam da se setim da li sam do sad pevao ili nisam. Nisam, ali nije mi problem pevati za ljude kako bude. A ne plašiš se gromova, sevanja i toga? Ti ja se plašim. Pa plašim se, da ti pitam. Ne boj se, neće ništa. Neće grom u koprive. Ne. Znači večer rećeš da gramiš. Elja, kako su izgledale pripreme? Izgledale su drugačije od inače priprema za moj nastup, pošto je ceo koncert moj nastup, koji će nas biti drugačiji od inače toga kako radim, tako da vidjet će sve drugačije, sem što pevam svoje pesme, mada pevam i tuđe pesme, tako da i to je u jednu ruku drugačije, tako da zanimljiv jedan proces. Videli smo da večeras imate i goste, su to bile vaše želje i ono što ste... Da, baš moje želje. Da. Rekli ste na konferenciji da ćete i stylingom odgovoriti na izazov da budete jedno drugo, pa da li je to nešto što bi Marija nosila ili možda nešto drugo ćemo vidjeti na bili? To ona rekla da ona misle da može smenjati sa stvarima, to je jedan izazov. Reljel, smatraš da je ovo dobra prilika za upoznavanje tebi i Marije, vaših muzičkih žanrova i pod pitanje je neki duet planirati? Mislim da je ovo super prilika da se ljudi na jedan drugačiji način nego što su navikli do sada zabave, da ćemo im oboje dati dobru energiju i dobru muziku u različitih žanrova, a o duetu, veruj mi da nismo iz tih razmišljati. Da li ćeš Mari pozajmiti Kajlu? Ako traži, mogu i da je dam. Šta misliš, je bilo je teže da skrebi tvoje pesme ili obrnuto? Nemam predstavu. A koju bi njenu pesmu ovako izdvojio da ti najviše naši? Te koje bude nam peva, ne znam da li sad sve to da otkrivam. Ali ja imamo, ti će kasnije svakog posla događaja. Ne voliš je znam. Eto, tu pesmu. Ima neka pesma za koju se baš pomeriš? Ima neka pasma za koju se baš pomučio? Pa ta druga njena. Jel ima neka anegdota sa Marijom? Pa nema, nismo se mi mnogo viđali, više smo se kuckali, dogovarali ko šta kako, tako da sad nema anegdota, možda se desi večeras nešto. Jel ćete nastaviti da se družite? Za sad je ovo samo posao, tako da ja ga tako i gledam. Po Marija Stopa je članovi žirija muzičkih takmičenja, videli smo neke situacije da su vas neki takmičari izbacili iz starta. Koja je razlika između scenskog bezobrazluka i nekog nevaspitanja? Baš tako kako si definisala, to je razlika. Jedno je kad je rekao nevaspitan, mada ja nisam imao problem sa nevaspitanjem, nego kad sam smatrao da neko treba više da se angažuje, to je išlo u tom smeru. Neki moj apel da se neko ko može angažuje više. Kako bi cenio Mariju kao mentora? Pa ne pratim. To stvarno ne pratim, ali verujem da je dobro, nemam te vremena. Nikolija nam je rekla da neće moći da dođe večeras, da li će neko biti zadužen da je drži na video pozivu i da ona sve to isprati i vidi? Verujem da hoće. A koga bi ti volao da vidiš u publici večeras? Od kolega? Suzirom da je subota, sve mi kolege rade, tako da tu su moji dragi ljudi. To mi je nekako najvažnije. Imam Beograd, imam su to moji ljudi, imam sve kao moji prijatelji, porodica, najveži krug, a i ovaj malo širi. Album ne prolazi loše, za razliku od pojedinih, pošto je mnogo pesama izašlo, mnogo albuma, svi kažu kao, jao, šta će se izvojiti kao hit, šta neće, vidim da tebi lepo to, Boga mi ide, milioni samo rastu. Ne znam, ne bih to nešto upoređivao kako meni, kako drugima, ja radim svoju muziku s nekom idejom, pa sad to nekad rezultira bolje, nekad loše, u smislu tih cifara, sad je rezultiralo baš dobro, tako da ja sam uvijek zadovoljan kada mi je proces stvaranja muzike za njegovu. Koji dvojec bi ti volao da vidiš? Sada ste ti Marija, a naredni nekom periodu koji bi ti volao da vidiš? Vesno i Nikolija. I samo ti pitam nešto, što misliš, da li su Ceca i Vojaž idealan Soundclash sledeći? Pa desno, hvala, više ne želim.